Sada stvarno nema Starovića. Dobro jutro. Malo smo se zarotirali jutro. Pa jeste. Dobro jutro. Kako ste? Ja, dobro. Ali svude da vas doživljaju kao tandem. Jeste tandem i navikla sam vas zajedno i moram priznati da ste mi jako slični, nemojte zameriti. Sarađujemo u okviru Centra za društvenu stabilnost. Tako je. Kako je osnovan taj centar? Pa to je inače organizacija koja je nastala još 2004. godine, dakle, pre evo već... Ti se i ranije bavio politikom, bio se SPO, pisao romane, raznim poslovima se bavio. Tako je, ali kažem, kad govorimo o Centru za društvenu stabilnost, organizacija je nastala još pre punih 16 godina, pre negde 3 godine otprilike došlo do svojevrsne smene generacija i reaktivirali smo tu značajnu organizaciju. A ko je bio tu sve ranije? Pa organizaciju je vodio naš prijatelj Lazar Slepčev, filozof iz Novog Sada, organizovala različite okrugle stolove posvećene raznim društvenim i političkim temama. Mi smo u posljednje 3 godine reaktivirali tu organizaciju, organizovali smo evo preko 20, sad ću preko 25 veoma uspešnih posvećenih tribina. Imamo svoju produkciju za YouTube, emisiju Stabilokratije, emisiju Srpska čitaonica. Trudimo se dakle da pratimo pre svega dešavanje u oblasti i kako spoljne, tako i unutrašnje politike, različite i političke i društvene procese. I eto, nadam se da smo uspeli da napravimo neki efekat u zadnje 3 godine. A i vaša generacija je obnovila slavu Novog Sada kao Srpske Atine, kao jednog intelektualnog središta. Dugo je Novi Sad bio u zapećku, osim ovo autonomaši, gde su naši novci. Nikakvih ideja u Novom Sadu nije bilo intelektualnih i čak i za vreme te višedecenijske vladavine Demokratske stranke. Pa ne bih se baš u potpunosti složio sa tim. Dakle, Novi Sad je imao svoju ulogu i u društvenom, intelektualnom i u političkom životu Srbije koja nije bila beznačajna. Pogledamo samo, napravimo poređenje između uloge i pozicije Novog Sada i nekakve novosadske elite, što god to značilo u posljednjih 30. godina i recimo grada Niša koji nije mnogo manji i predstavlja centar jugoistočne Srbije u najširem mogućem smislu. Daleko više ljudi su imali svoju prolaznost, dakle, u najvišim sferama i društvenog političkog života koji dolaze iz Novog Sada, nego li nažalost... Čak i kod Miloševića se znao. Milošević je predsjednik, premijer je uvek bio iz Novog Sada. Upravo to, nekoliko premijera... Da, i Stanko Radmilović, i pre njega Zelenović, i Božović. Znači, uvek se znao da Vojvodini sleduje premijer. Posle, u vreme demokrata, nije bilo... Nešto malo manje... Ali svejedno su ljudi iz Novog Sada. Bilo je dosta ministara. Tako je. Tim pre upravo govorim o tome da mi je jako žao što recimo grad Niš nije uspeo da prosto omogući takvu vrstu propulzivnosti na tom društvenom političkom planu i to jeste jedan od nedostataka društvenog uređenja Srbije, nedovoljne decentralizacije. Nadam se da će u narednom periodu to biti ispravljeno. Novi Sad opet ima i tu prednost da je veoma blizu Beogradu, na manje od sat vremena vožnje automobilom. Evo sad će biti na 25 minut. Pa ja zapravo živim za taj dan kada će za neki godinu i po dana ta pruga biti završena. Slavica Đukić Dejanović ispričava kako ona postala političarka. Kad je smenjen Bora Jović, Milošević je kaže dajte mi profesora univerziteta iz Kragujevca, jer mora u vrhu partije za potpredsjedničko mesto da bude profesor univerziteta, obrazovan čovjek iz Kragujevca. I oni su tamo gledali ko je to i onda su pozvali Slavicu Đukić Dejanović. Čak i kod Miloševića se to znalo. Pa dobro, mnogima je igrao taj faktor sreće. Vi se sećate još onog vremena socijalizma kada je postao neki nacionalni ključ, uvek su postojali regionalni ključevi i nekom je zapravo znalo da se posreći da upadne upravo u neku kvotu koja je bila predviđena. Sad imamo naravno i raspodelu na osnovu i rodne pripadnosti i različite druge kriterijume. Ali u svakom slučaju ja sam siguran da bez obzira na sve to uvek nekako govorite dođe do izražaja. Nekada pre, nekada kasnije i da je najvažnije svakome da puno radi na sebi, da sebe izgrađuje, da puno čita, da puno napreduje i da će kad tad, dakle, dobiti neku vrstu zadovoljenja za svoje ambicije. Evo, da se vratimo aktualnoj politici. Najnovije ankete su sada napravljene. Ipsos Strategic je napravio istraživanje javnog mnjenja u sred pandemije korone. Imamo ono istraživanje Faktor plusa, ali to je pre nego što
je uvanredno vanredno stanje, policijski čas. Ovo novo istraživanje pokazuje da se ima najviše poverenja Aleksandra Vučića, 61%, da mere vlade u borbi protiv korone podržava 80-90%, da sledeći na listi u koga se ima poverenje i ima jedva preko 1. Mhm. 1-3, 1-2. Uvek kad je vanredna situacija, građani podržavaju onoga koga identifikuju kao borca koji će im sačuvati živu glavu na rame. Da, sprovode se istraživanja tog tipa i u drugim evropskim državama. Nije to ništa neobičajeno. Evo, videli smo Giuseppe Conte u Italiji posle ove tragedije koje je zadesila. On ima 77%, a jedva je vladu sastavio. To je taj efekt koji se naziva okupljanjem oko zastave, koji je primetan u gotovo svim državama na svetu, u samo nekoliko izuzetaka zapravo svim državnicima i tekako raste rejting. Pitanje je samo koliko je trajan efekt koji će ostati, da li će biti privremen ili će uspjeti zadržati taj visok nivo rejtinga. Ono što mi je zanimljivo kod ovog Ipsosovog istraživanja, dakle, to je taj veoma visok stepen podrške merama koje vlada Republike Srbije sprovodi, oko 90%, nešto preko 90% kada se govori o zdravstvenim merama, blizu 90% kada čak 92% ljudi u Srbiji podržava mere koje je država donela u borbi protiv epidemije koronavirusa, upravo pokazuju ta istraživanja. Evo, samo proveram, kaže... Meni to pre svega govori o jednom veoma izraženom državotvornom karakteru našeg naroda. Činjenice dakle da se narod i tekako identifikuje sa svojom državom, da baštini tu svoju državotvornost, da državu smatra najvećom vrednosti. Pokušaju opozicije da prikažu da je koronu izmislio Vučić da bi učvrstio vlast, da bi potukao opoziciju, da bi uveo vanredne mere, pokazali se kao smešni, neuspešni. Pa nisu tu ljudi van mozga da ne gledaju strane kanale, da ne gledaju šta se dešava u drugim zemljama. Nije to borba protiv korone nikakva srpska stvar. To je planetarna pandemija. Svaka zemlja manje više radi isto. Čak i one zemlje poput Britanije i Švedske, na kraju su i one ograničile neke slobode. U čitavom svetu zapravo bujaju različite teorije, zavere. Nismo mi po tome, nažalost, nikakav izuzetak. Ali ono što je bitno kada pogledamo i ovo istraživanje javnog mnjenja, to je da je naš narod na pravi način shvatio da ovo zapravo nije vreme za politiku, za strančarenje. Biće vremena za tako nešto kada izađemo iz vremena ove epidemije. Da je sad bitno da pokažemo tu neku solidarnost i snagu koja proizvodimo izilazi iz zajedništva. I mislim da niko ko koristi zapravo sve ovo što nam se dešava posljednjih sedmica u nekakve stranačke ili političke svrhe neće imati nikakvu korist na koncu. I kažem, istraživanja to pokazuju. Naš narod je pokazao i ozbiljnost i odgovornost. U krajnjoj liniji ove sondaže to pokazuju na veoma jasan i egzaktan način. Ali s tim da znamo da šta nam sledi i da je negde prekinut početak kampanje za izbore i negde naravno će to da se nastavi. Da li će to nastaviti u istom smeru kako je krenulo s početka ili će sada biti nove teme, novi napadi? Već sada vidimo zaista na društvenim mrežama, na tom Twitteru čuvenom, gde su poprilično ozbiljni napadi, vrlo konkretni, a onda vidimo po ovim istraživanjima da narod prepoznaje samo potencijalnu mogućnost da se stvori neka nova priča. Pa prvo, u tehničkom i u proceduralnom smislu, dakle, izbori nisu odloženi, oni su samo zaustavljeni za vreme tako trajanja vanrednog stanja. U momentu, kad se ukine vanredno stanje. Prosto je 41 dan praktično do održavanja izbora, 39 dana izborne kampanje i 2 dana izborne ćutnje. Što znači, sad ako pretpostavimo da bi vanredno stanje moglo biti ukinuto negde početkom ili polovinom maja... Za 28. junije su najavljeni ti izbori prema pisanju nove. Da li je to kraj juna, početak jula, ali da ne postoji niti jedan razlog, niti pak zakonska i ustavna mogućnost da izbori budu odloženi na neki duži rok. Vidjet ćemo, verovatno će u tehničkom smislu postojati potreba za neke dodatnim merama zaštite u smislu ljudi koji su članovi biračkih odbora da dobiju ovakve rukavice, maske, šta je već potrebno, ali izbori će biti odloženi. U Južnoj Koreji su nedavno održani izbori. Da, i kad se završi vanredno stanje i mnogo nakon toga da ćemo svi kao građani
morati da, i mislim da je predlog da se nose i maske i rukavice i kada se ide u nabavku. Dakle, ovo nije nešto vanredno stanje, ne znači da ćemo se mi opustiti u merama i ko zna do kada, čak možda i do kraja godine. Tako je, to je neka nova normalnost koju ćemo se morati naći. Novi objavljuje, kaže COVID-19, neki novi život. Nosit ćemo maske i rukavice, neće biti masovnih okupljenja. Zakazivat ćemo odlazak od frizera i u prodavnice. Učit ćemo online, nećemo putovati i na sve to ćemo se navići. Mi se sjećamo kad su otkazani prvi letovi iz Beograda, kad su uvedene sankcije. Ko je sanjao da ćemo leti preko Budimpešte, Temišvara? Pa je to trajalo godinama dok nisu ukinute sankcije. Čovjek se na svašta navika. Ali kako da idemo, to meni nije bilo još jasno, kako da idemo u kafić u restoran sa maskom? Kako da mi pijemo tu kafić? Pa duro, nova moda. Znači, više... Razmak između stolova će morati biti. Da, ali više one devojke koje su bile prirodno lepe. Znači, one više neće biti najlepše, jer svaka devojka s maskom je zavodljiva. I sad mi ne znamo... Odlično će se devojkama gledati samo u oči, pošto ne vidimo usta šta pričaju. Neće biti moguće drugačije. Ovako. Da, ove sa lepim očima će... Čekaj, jesi... Vidjela kad je onaj stavljao Bojko Borisovi na oči. Dobro, da. Desit će se i to. U svakom slučaju... Možemo li se navići na to? Da li mi sa našim mentalitetom i sa našim načinom života... Evo, ovdje sve piše kako će izgledati. Piše. Da, kaže, verovatno će nam neki novi život postati sastavni deo kulture i navike da u situacijama kad smo u većoj gužvi na poslu koji zahteva pristanak, onda nošenje maski bude neophodno. 30 virusa čeka svoj red. Moramo da shvatimo da nismo sami na planeti. Na zemlju smo sa mnogim mikroorganizmima, bakterijama, virusima, parazitima, gljivicama. Svi oni mogu da izazovu oboljenja i svi se bore da prežive. Sad, mnogi lekari kažu da su virusi stariji od nas i da će nas ispratiti. I kad ljudi ne bude virus, će da prežive. Vrlo vjerovatno, ja ne znam puno o tome, ali kada govorimo o tom stanju nove normalnosti na koje ćemo morati da se naviknemo, evo vidimo da će mnogi i u mjesecima, ali i u godinama koje sada slede, recimo, morati da se naviknu na rad od kuće, na rad na daljinu. Vidimo da, recimo, platforma Zoom za videokonferencing je imala pred početka svega ovoga svega nekoliko miliona korisnika. Sada imaju već blizu 200 miliona. Pogledajmo... Ali to je sve ono, Nemanja, to je sve ono kako bi trebalo to sve da izgleda. Evo, mi smo juče najavili onako popuštanje mera. Juče sam otišla u prodavnicu nabavku. Ljudi su poskidali maske. Ima ih jako puno na jednom mestu. Nekako prodisali su i shvataju da smo pobedili. Dakle, da li mi možemo negde to da prihvatimo? Da li imamo opet onaj snimak od juče koji puštamo ceo dan? Kako će izgledati Srbija? Evo, sad će da nađu iz režije, ali kažu, ali ovako ćemo da izgledamo na leto. A, da, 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 ovo je... Ovo je obavezno za plažu. Znači, gore maska i bikini. Da. E sad, ali ima ovo, kako ćemo se radovati... Ali to na plažama, na srpskim jezerima i na rekama, pretpostavljam, s obzirom da neće baš biti zgodno putovati u inostranstvo. A evo, Crna Gora je uspela da dokaže da tamo nije bio korone da bi spasla turističku sezonu, kao i Hrvatska. Mislim da će to biti, nažalost, po njih veoma uzaludni pokušaj, s obzirom da je teško očekivati da će zemlje poput Hrvatske ili Crne Gore, koje u velikoj meri zavisu od turizma, recimo u Hrvatskoj je udeo turizma u brutodruštvenom proizvodu je i blizu 20%, da će moći lako da se izvuku iz svega ovoga. Kažem, opet, znate kako, kriza uvijek predstavlja za nekoga šansu. Evo, vidimo da je u Americi izgubljeno već 24 miliona radnih mesta, ali sa druge strane kompanija Amazon, koja se bavi upravo online prodajom i distribucijom, je zaposlila novih 175.000 ljudi na globalnom planu. To prosto govori o tome da je potreban jedan period prilagođavanja koji ipak za nekoga predstavlja šansu. Kompanije, pored Telekoma Srbije, napreduju, nikad bolje nisu funkcionisale, jer ljudi nemaju direktne kontakte i kontaktiraju putem Skype-a, mobilnih telefona. Nikad prihod nije bio veći. Ali šta ćemo sa strahom? Evo, kaže, kada je strah tako dugo prisutan, može da se pojavi nasilje kada tenzija popusti. To vam je kao balon. Može da se desi
da sva tenzija ode u pravcu u kojem ne treba. Mi smo dugo pod ratovima, pritiskom, pretnjom. Ukoliko nije teritorija, onda je koronavirus. Da, pa... Ranije je bio borba za teritoriju, a sad je borba da se sačuva živa glava. Taj strah i a opet je i sad borba na život i smrt kao i onda. To će postojati u svim delovima sveta. Čini mi se opet da smo mi negde malo bolje pripremljeni zbog nesrećne istorije u posljednjih 30 godina koju smo proživjeli. Jednako se tešimo da mi osim za krize, za ništa bolje ne znam. Hoćemo li mi izgledati ovako? Evo, da vidiš kako je. Evo, Srbija koliko za 10-15 dana. Evo da vidiš. Kada ljudi pohrle, kada krenu... Pa neće znati, kao su lanca pušteni, oni će se bacaju ovako. Oni trče u slobodu, trče... U kafane, to je naslov. Prvi dan nakon što se kafane otvore. Ne, ovdje je neka kafana i oni jure u kafanu. Mi se nešto plašimo da će nama teško ko zabraniti naš način života, našu prisnost, naše druženje. Već sam vidio prethodnih dana da ljudi improvizuju kafiće, dakle gde se izdaje kafa na take-ave i parkiraju se sa ponekoliko automobila, piju kafu na kaobama. Da druže se, prosto to nam je negde u krvi. Ali opet kažem, velika većina naših ljudi je zaista ozbiljno shvatila ovu situaciju i dosadno se drže svih mera koje su propisane. Sad ti misliš, da ćemo misliti kao u futbalu, kao u raznim poslovima i u politici, da upropasimo rezultate ovih restriktivnih mera i da sad za dva vikenda prizovemo novi talas korona. Ja zapravo nisam stručan za tako nešto i ne bih dao tu vrstu procjene, iako nekako u prirodi gajim nekakav stav umerenog optimizma. Više se koncentrišem u svojim razmišljanjima i analizama na ekonomske posljedice koje nas čekaju i na nekakve komparativne prednosti koje Srbija zapravo ima. Govorili smo o strukturnim problemima onih privreda koje su bazirane na turizmu, kao što su Hrvatska ili Crna Gora. S druge strane, Srbija ima veoma snažan sektor poljoprivrede. Preko 10% našeg GDP-a je vezano upravo za poljoprivredu. Mi smo i da je država Srbija samo održiva zemlja, osim nekih ludosti da ne imala kvasa ili neke takve... Ali to su stvari koje su premoćnjene i prevaziđene. I ne samo da smo samo održivi u smislu obezbeđivanja sobstvenih potreba za hranu, već možemo da hranom, dakle prehrambenim proizvodima, snabdevamo i čitav region. U tom smislu treba razmišljati o nečemu što je predsjednik Srbije već napomenuo, a to je da ćemo u okolnostima koje ćemo imati tokom ove i naredne godine mi biti u prilici možda da krenemo i ekspanziju širom regiona. Dakle, ako naše kompanije budu glavni snabdevači prehrambenih proizvoda raznih distributivnih maloprodajnih lanaca u regionu, to stvara pretpostavke da uđemo i u njihovo vlasništvo. Dakle, da krenemo da kupujemo određene kompanije u našem okruženju. Ne, ranije, tokom ove dve decenije, dolazili su kompanije iz Hrvatske, kupili su dobar deo naših giganata i za ulje i za... Razne stvari su kupovali po Srbiji. Sada propašću Agrokora i Todorića, šanse da naši ljudi kupuju nešto, mada eto, pokušaj Šaranovića da kupi Kraš se neshodno završuje. Oni njemu nisu dali. Čekaj, Hrvatska ne bi dopustila da jedan Srbin kupi simbol Hrvatske kao što je Kraš, konditorski proizvod. Isto tako, nije samo stvar u Hrvatskoj. Vidjeli smo pokušaj. Hrvatska su rekli, mi ne damo našu bajaderu Srbiju. Mogu Srbi da kupe bajaderu, ali... I Srbi vole da jedu i da kupe bajaderu. Ali kažemo, konuti će se bitno promeniti. Ali mi smo dali i plazmu i smoki i sve smo dali. U momentu kada naše kompanije postanu glavni snabdevači robom, stvorit će se okolnosti u kojima će biti sasvim moguće i zamislivo, pa i poželjno da uđu u vlasništvo i distributivnih kompanija i maloprodajnih lanaca. Evo, za kraj. Kad ti očekuješ da se Kosovo vrati na naslovne strane, da istisne koronu? Evo, najavljuje se čim prođe korona, počeće novi razgovori o Kosovu. Pala je vlada Albina Kurtija. Ona je i ukinula te takse u 100%, ali uvela te takse reciprociteta. E sad, Albanci i Kurti prete Greneu da će da ga ubiju, da je na srpskoj strani. Najavljuje se sformiranje nove vlade, mada to nije po ustavu. Šta ti očekuješ? Pa mislim da se već polako vraća Kosovo na naslovne strane. Mislim da u jutrošnjem Informeru imamo jedan članak sa naslovne strane. Dobro, ali vest o ukidanju taksi je bila na 12. strani Informera, Srpskog telegrafa, Kurira, svuda.
Vraća se, kažem... Evo, oni... Trump, da se Washington Times traži... Washington Times, oni su napisali Washington Post, ali Washington Times je... Washington Times, Trump da povuče sve sa Kosova, Amerika mora da se izvuče iz Clintonovog haosa, dok ćemo biti glupi da plaćamo mikrodržavu koja izvozi teroriste, piše jedan od najuticajnijih listova u Americi, nije baš to... Nije najuticajniji list, ali autor je veoma značajan. Radi se o Michaelu Walleru koji dolazi iz Centra za bezbednostnu politiku iz Vašingtona. Znači, Washington Times je malo desničarski list. Da, ali Centar za bezbednostnu politiku... Čak je njegov vlasnik jedno vreme bio osnivač Moonove sekte. Moon je bio jedno vreme vlasnik. Tako je, korporacija je da i mnogi... Malo ekstremni novinari su, ali veoma ugojeni radili u Washington Times. Ali isto tako, Jen Colter, koja je veoma popularna, dakle, ajde, kako se sad kaže, autorka, komentatorka desnih uverenja, je pre nekoliko sedmica također publikovala svoju veoma popularnu kolumnu gde je govorila o tome da je besmisleno da Sjedinjene Američke Države troše od 99. godine do danas desetine milijarde dolara na održavanje nekakve kosovske, nazovi, države koja nije povezana ni sa jednim od ključnih interesa Sjedinjenih Američkih Država i da je licemerno bilo od strane Demokratske partije to što su zarad nekakvih ljudskih prava bombardovali jedan narod, govoreći naravno o Srbima. To su glasovi koji se sve više pojavljuju. Vi ste me pitali u vezi situacije na Kosovu i Metohiji. Znate, Hašim Tači će pokušati sada da formira nekakvu novu vladu, ali je čitava procedura u potpunosti suprotna sa ustavom takozvanog Kosova. To će proizvesti jednu snažnu političku nestabilnost. Ja bih mogao očekivati u narednim sedmicama, pogotovo kada prođe ova pandemija, i ozbiljne političke proteste, mitinge u Prištini. Videli smo da ljudi koji su bliski Aljbinu Kurtiju, pre svega organizacija Oko naroda, turistička organizacija, čiji su mnogi članovi već osuđeni. Čekaj, daju mi zaista Richardu Greneu prete ubistvo. Postoje informacije koje govore u prilog tome, dakle, koje govore upravo o toj velikoj frustraciji koja postoji u delu... Oni ne mogu da veruju da Amerika bude distancirano od srpsko-albanskog sukoba i da razume srpske nacionalne interese. To je za njih nepojmljivo. Bilo koja situacija u kojoj imamo barem malo izbalansiran stav Amerike, se radi za samo njih nijansama. Velika frustracija. Tako je. I nijanse su previše. I oni prosto smatraju da je Kurtijeva vlada oborena od strane Richarda Grenela. Njega lično optužuju za tako nešto, a time i administraciju vašeg. Ali nama se čini da smo mi propustili jedan veliki deo, bar ovako u medijima, da govoreći o tome, s tim da u jednom trenutku je to zaista bila prva i najvažnija vest, onda je korona došla, sve drugo stavila u senku, i kada korona prođe, plašimo se šta ćemo mi sve saznati, šta se sve dešavalo umeđu vremenu, a da možda za to nismo ni obavešteni. Evo, tvoja omiljena rubrika. Da nije korone i Kosova. Ovo bi bila glavna rubrika u srpskim medijima, koje su naše plastične lepotice. Pre i posle. Evo, pre i posle. Ovog puta Informer o tome da piše. Kaže... Jedino ja verujem Sofiji Milošević da je sva prirodna. Ovo ostalo ne ulazimo. Ko će ako nećete vi? Pa normalno. Hvala. Ja joj više verujem nego Luka Jović. Vi njoj više verujete nego ona sama sebi, da je vam kaže. Tako je, tako je. Ja sam izvor njenog samopouzdanja. Pozdravljamo Sofiju, nadamo se da nas gleda, pratimo, da možda je sad rano za nju, ali nešto kasnije ćemo pozdraviti ponovo. Hvala.